kolegu Marku na čestitkama. Ja bi isto, tako reći, ponovio njegove reči. Čestitam futbolerima Kolubare na pobedi. Čestitam igračima Pirota na prikazanoj igri. Mislim da su imali možda jedno, dve, tri izvanredne prilike. U smolju sigurno da bolje reše i sigurno bi otišao u drugi tok. Međutim, na našu sreću, oni to nisu radili. Mi, što se tiče nas samih, za nas je jedna velika pobjeda, velika tri boda, što je najbitnije u ovom svemu, nismo, mislim da kažem, prikazali neku igru, to mogu slobodno da kažem. Međutim, bila je jedna prava takmičarska utakmica, prava drugoligaška utakmica, što bi ja rekao, tvrda. Iz svega toga, najvažnije da smo pobedili, da se okrećemo već sledećoj utakmici, a nadam se da će u sledećoj utakmici biti i bolja igra, uz, naravno, i pozitivan rezultat. Još jednom sve čestitke kolegi Marku i Pirotu, želim od srca sve najbolje do kraja prvenstva.